Coco a pensado con mi amigo. Ovdje se mora popraviti. Te bi leglo crvoto, ne možda mi da ga namestimo baš u isti kanal daleko. Ko da se da? Ima, ej, će se namesti da polokati. Ej, mi će zgazimo tu da dovoljte. Vi pa ih te kaga napraviti? Mi ponoka kod, misliš ti. Ponok se tura za sitna zemlja. No vi će turemo prvo te ko? Mora, bliže. Da, oni su tu, oni će uvijek daći me na to. Pokaži ti kamer. Jer od 80 nema. To su isti da mogu blizu, a ja ću probam da vidim kva imam. Sve ću nagonjiti kraj ako možda tu je blizu da blizu. Ako može, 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 ako ne, neka je samo to. Isti mi to ne probam. Blaško, a za to, za lanu ti imali sredstvo da si to ovaj? Ko je najbolji te kako napraviti? Jer ladnu tu mora zakrpimo prvo. Ma neće si jednu. Sretene. Če slaviš i zatura se, ne to. To i jedan. Zatura i zatura.